Evo da podelim jedno iskustvo sa vama o nabavci programa za dijagnostiku. Znači, radi se o Xentry. Nikad mi se nije desilo prvo na AliExpressu da imam problema tako sa ovakvom prevarom. Eto koliko sam platio, a dobio sam, znači, samo program bez aktivacije, bez ništa i, ajde da kažem, da je pisalo samo da oni kao je preko interneta oni da vam instaliraju i da aktiviraju. Meni to ne odgovara, naravno, zato što imam ne samo jednu dijagnostiku, to jest program, već imam više i još treba da stignu i zato meni ne odgovara. Ako se nešto desi, ja moram svaki put njima da platim da bi mi oni poslali kod i te aktivacije isto. A samo nabavio sam, evo, 2018. Software iz 2018. godine koji se full aktivira, samo ne mogu da neke addone nešto da rešim da se skidaju, ali je nebitno, program, znači, evo ga, radi. Open port. I znači program se otvara. Možete da radite šta hoćete. I to, ajde što je besplatno, nego što dobijete sve potrebne fajlove, ako se neku grešku izbaci, da vi možete sami da rešite. Imate kao to instali, sve to besplatno, a ja sam platio 1800 dinara za ne ceo program, ajde što nije ceo program. Naprimjer, ovde imate te negativne ocene, imate dve, jedan star, dve ocene, znači jedna zvezdica, dve ocene i imate odgovor prodavca. A naprimjer, kod mene gde sam ja kupio i vidimo da jedna zvezdica ima. I kad kliknem na jednu zvezdicu, moj review ga nema. Gde pišem da kad se desi, ako padne sistem i morate da reinstalirate sistem i ponovo program, da morate ponovo da platite, međutim nije ova cena. Eto, prvi put sam prevaren na AliExpressu i da vidimo kod ovih naših, znači, imate ovo 45 evra, 4000, ajde, ovo je kao što ja imam tu verziju, mislim što kao meni prodata ta verzija, to jest nije, ovo je 6, a moje 9. I obavezno ih pitajte da li dolazi uz program, znači aktivacija, i pogledajte, ovde piše 2023.12, pa idemo dole slika, 09.2023. I onda imate negativnu ocenu gde piše, gde objašnjava ovaj da je 2023.12, a prodali su mu 9.2023. Svake gluposti, ja ne znam zašto, znači svaki do sad program je isto i sve što sam nabavljao nisam imao problema sa instalacijom i sa prevarama, samo Xentry je toliko, ne znam nija šta da kažem, zato pazite se, kupujte kod nas onda ili nađite, imate besplatno preko torrenta da skinete na ovom sajtu, sad ću da vam pokažem. Torrent.tz, znači Xentry samo uključite, ukucajte i onda 2018. evo je ovde, znam da 100% radi, treba će vam par sati da skinete, ali posle toga samo pratite, imate link od gde objašnjava ali kako sve da prođete.
Druga stvar, nisam teo da im dam uopšte da pristupim ovom laptopu, jer baš verujem Kinezima, jer svašta može, i bilost, to nije bio TeamViewer, nego je neki drugi program bio, ne znam, je kineski neki za sličnu stvar, tako da im nisam dao. I eto, to je to. Pozdrav.